a pored vuka love se i ostali predatori, šakal, lisica, divlja mačka, najavio je upravnik lovišta Rasina lovačkog udruženja Kruševac, Milomir Civić. I moći će da se lovi i vepar i divlje nazime. Ovo je već tradicionalna manifestacija koju lovačko udruženje Kruševac organizuje u zadnjih 15 godina. I evo, imali ste priliku da vidite, odazvalo se dosta lovaca, imamo negde oko 180 učesnika i uglavnom ti učesnici su iz cele Srbije, najmanje je naših domaćih lovaca. Vidimo da su lovci vrlo jasno obeleženi intenzivnim bojama, što je zapravo i zakonska obaveza. Da, da. To je obaveza, znači u ovakvim lovovima i u ostalim lovovima na sitnu divljač, obaveza je da lovci budu obeleženi fluorescentnim prslucima, takozvanim markerima, kako bi bili uočljivi za ostale učesnike u lovu, jer bezbednost u lovu je prvi aspekt koji moramo da ispunimo, pa onda sve ostalo. I rekli ste što se tiče oružja, ovoga puta ima i nekog proširenja? S obzirom da se i predatori i divlja svinja love i olučenim i neolučenim cevima, odnosno sačmarom i karabinom, mi smo dozvolili ljudima da mogu po svom izboru da ponesu oružje. Neka naša preporuka je bila da to bude samo sačmara, ali postoji neke pozicije u lovištu gde je adekvatnije da može da se koristi olučena cev, odnosno karabin. I koja je to površina i koja je lokacija gde će sada lovci da krenu u lov? Pa da, evo, nalazim se ovde u Ribarskoj banji, znači, i izlazimo na kosi iznad Ribarske banje i postavljamo ljude u ataru sela Ribare prema Grevcima. Najveći broj lovaca biće tu postavljen u tri dočeka i imat ćemo jednu grupu lovaca od nekih 30 do 40 lovaca koji će biti postavljeni, uslovno rečeno, iza Ribarske banje prema Jastrepcu, tako da imat ćemo i iz tri pravca pogon. I eto. U današnjem lovu učestvovao je i potpredsednik Lovačkog udruženja Kruševac, Miloš Lazarević, pa evo kako ocenjujete, vidimo, bilo je i nekog ulova. Današnji lov je bio jako uspešan, možemo slobodno da kažemo. Podatke znate od jutrošnje izjave, ali ono što je danas, što je sada novina, jeste da je bilo odstrela, tačnije odstreljena je jedna vučica, odstreljen je jedan vepar, ovako baš onako trofejan, i dve lisice. Tako da mislim da su lovci naši danas koji su učestvovali u lovu Lovačkog udruženja Kruševac jako zadovoljni. Ljubo Dragnedić iz Velike Drenove je upucao vučicu. Evo, čuli smo da se lov današnji smatra uspešnim, pa da čujemo i vaše utiske. Jedno prelepo druženje, prvo za nas lovce koji volimo taj lov. I eto, u toliko mnoštvu lovaca imao sam ja jedini sreću da odstrelim tu vučicu prvi put vidim vuka. Jedno prelepo iskustvo i adrenalin koji lovac treba da doživi, i tako da trofej je prelep. Manifestacijom Jastrebački vuk Lovačko udruženje Kruševac završilo je ovu lovnu sezonu 2022. 2023.